A isto ima vaga ili nema? Kako misliš? A je automatik? Nema automatik. Nije automatik. Mislim, ko još vozi automatik? Imaš automatik, ali to mi je zanimljivo. A ste pitao ćeš Nitvar picati? Nije. Pa rekam ti to. Nije. Hoću neka predrka, lijepa kola. Jel koncept igrice da imaš neograničeno pare ili da moraš... Da ih zarađuješ. Moraš da ih zarađuješ. Majke ti, ajde da ti potrošimo sve pare. Da vidiš koliko si siromašan. Šta sam siromašan bre, imam, vidi, pogledaj ovo, imam CR. Ma ništa. Ovo ti je reward, ovo mora zaradiš kod trkanje. A to moram da budem dobra, ja nisam dobra. Viš kako su ti bedna kola. Oni su moje, ovo nisam ni kupio, šta mi prozivaš auto? Aha, okej. A ako ga slupaš u trci, isto ti naplaćuju to? Pa ne, u ovoj igrici ne. Ovo je isto dobar. Bugatti, imam kupljenog Bugattija. Pa dobro, evo, viš ovne, da te piše ovce, to znači da je moja ovca. Aha, izvini, šmeker, ovdje se te... Evo i ovaj, imam dva Bugattija. Ne sviđa mi se taj. Ne sviđa i se zato što imam, ne može me potroši pare, kakav si hejt. Može ovaj crnic sa crnim felnama? Ovaj? Rotkapnama, kako se to vi zove? Ratkapne. Sad nije rotkapne. Ratkapne ima Ferrari uglavnom, da. A drugi automobil ima? A drugi automobil ima felne. Aha, okej. Nije, evo ti ga kočilac. To je ono novo, možda moram da idem do tamo. Najgore mi je put do tamo. A ovo je automatik. Pa... Očigledno, probaj da ubaciš u prvo, stani. Viš, moraš da ubaciš u brzinu. A nema ti na tome. Imaš menja, Dženo, vidi ga koliki je. Stani, čekaj. Trebaš desno ovdje. Znači, čekaj. Aj, moram ovdje isto... Šta? Da klikćem... Moraš kvačilo da... Samo tad to nije tvoj auto, možeš slobodno malo više da kuriraš. Čuti me. Sad ću crveno. Pazi što gleda u menjači ko si drveće sa sve. Znači da ne moram da menjam brzine uopšte. Ne moraš, ostavila si ga u petom, krećeš sa petom. Aj pa lako. Pazi, udarit ćeš u čoveka! Še vozio malo detu kolim. Ovo su neki drugi igrači. Da. I mogu njih da zveknem. Pa kroz njih prolaziš. Ali zid ne. Koji je ovo auto? Vozimo Ferrari? Da. Pa vidi, ide kao Lada. Ideš 140 sat, ideš kao Lada. Pa za te pare da lepo leti. Evo, poletela si kruška. Ja sam mislio s tima učila prošle. Čuti. Viđa sam bolja. I udari ovih 1000 poena. Tako mi zaradiš poena. Evo ti. Vidi, promašila si se. Ispred tebe je bio, tako, bravo. Kroz to ne može. Jadan auto. I to ćeš u Rikord. Viđa, bolje vozim u Rikord nego u napred. Aj sad, ajde. Tu trebaš levo. Bravo, driftuješ. Imaš ti do tamo još 3 km. Jebote, znači da mi utrne noga. Pa nisam stigla da ubrzam. E, moj tik tak. Aha. Šta, aha, pregorit ću ti motor, prebaci ga u pet. Izvini, pa pohvali me! U sedmu. Nema veze, može on odmah u sedmu, nije ovo jugo. A vrati, nikad nećemo stići. Pohvali me. Stvarno, fenomenalno se naučila da kosiš travu od prošlog. Nije trav, nego zid. Hvala Bogu, po novim poljima nema ovaca. A šta se desi kad se zaglavi? Stigla sam! Ajde, vidimo šta je. Ovo još nisam vidio ni ja, ovo je nešto novo. Hvala. Ajde, ja ću podim čips. Vidiš, ovdje nema vodica. A vodica mu daje čar. Stani mi jedan ananas na čipse. Joj, odvratan si, majke mi. Nisam odvratan, to je ukusno. Stavim mi ananas na čips. Stani me! Jedan si tražio. Znaš kako je dobro. Šta? Dobro, baš je šudno. Ono je dobro. Ali nije loše. Nećeš? Daj šem, če. Evo, sad će ti da voziš ovo, to je to. Evo ti, voziš, viš da ti piše. Misliš? Da, bre. Da, jebote. Vozi na to.
Ja pravo u njega, od celog praznog prostora ja pravo u njega. Aha. Jel imaš nešto da kažeš? Imam, dobro voze za sad. Ovo ne može preko 230. Šta pres tu 3? Imaš i osmu brzinu na njemu. Nema da nema. Zašto me ovaj pobedio? Pa zato što si vozio u 7. brzini, ovo vidiš 300 sad. Ovo je prava staza za mene, nema mnogo krivina. A few moments later. Jaoj, glupačo. Ne, nisam ovo videla. Ej, šta? Jaoj. Dobro. Ne, moraš sad da ga smanjiš, moraš smanjiš brzinu. Tako, sad ubacu četvrta, ajmo. Peta. Šesta. Sedma. Sada Tiptronic 8. Desni. Pogledaj što menja godišnja doba. Da, sad će i lava neka, to ja da čekam. A vidi ovaj raketa. Uiii! Kažeš ti da ostaneš po sredini. Da, čula sam. Aha, zato mi je i rekla. Dobro, definitivno ćeš da budeš zadnji. Ma... Dobro. Sedma. Tiptronic. Jadno. Vrati, no, nisi morala u treću da stupiti. Jaoj, šta si... Vozi. Ne baci brzinu. Koliko dobro je sina. Wow, šta je ne. Mislim da ovdje ne mora uopšte da se stiska kvačilo. Pa, po pravilu trebalo bi, ne znam da ga prihvata na ovom novom potvijensu, ali po pravilu ne bi trebalo da dođeš u zidu. Ali ja se vratim, bitno je imati želju. Stigni avion! Evo, čim krenem u ivicu da se udaram, evo ga, kraj. Nije ovo kraj, ali morat ćeš s početka prebrati. Četvrta odmah. Peta. Uvidio na Tiptronic. Da, ajde. Aha, ne, pustio me. Pustio ti? Jada. Bio pa za ono noob. Ne, nisam ovo videla. Kako možda ne vidiš to liku? Ovo lik je zid. Bilo je plavo. Ovo je jako stresno za mene. Ček. Kako, nije... A vidi ovo! Oći iz početka? Ne! Polako, ja imam vremena. Logično. Vamos! Vamos! Chiquitas! Sad će kraj. Da. Brate, kako su lijepo napravili. Ovo ima 6 brzina. I ova je dosta stabilniji. Ne znam šta bi volao radi, igra sam za sebe. Ako pređem, dobijem ananas. Si pojela već, ne sam još. Ovo mi je podstrek da pobedim, razumeš? Kao nagrada. Ovo neće da ide ovo sranje. Nemoj smanjuš brzinu. Pa smanjam da mi povuče. Vidiš da možem u četvrtoj da vuče brže. Ne voziš ti kola. Ajmo, sam kaže ti da budeš ready, ne znaš šta će da uradim. Nešto sa speed. Led, bato, led! Speed zone. Moraš da prođeš ovaj speed zone da ne budeš ispod 32 km na čas. Pa je sad na tu krivinu. Ajmo, brže, viš da ti opada brzina ova. Ne mogu, nije ovo za mene. Ajde. Šaudija. Čekaj bre, aha, prosečna ne sme da mi bude ispod 32. Ti kaže. Znači gazi ga jako pa besno ako se okrenem. Eto. Dobro, prva zona, ajmo dalje. Vidi ovo što ima kao iz Naruta ove oblačiće. Koji je ovaj? Da, preslatko. Ali mu ružno stoje. Dobar je Naruto, brate. Ti ga smuvala. A daj gubi Naruto ovog, nema, baš je sladak, brate. Ne stojimo. Naruto. Ni tebe ne stoji sede pa ih imaš, bro šta ćemo sad? Sve ti ušte ti moji sedih. Reži! Ajde bre, vozi žena. Pa svi smo sada, sve što nije, aha.
Aha, baćo, aha, kako ide? Boga mi lepo izgleda malo. Macan! Ajmo, čoda. Ja, ovoga bismo mogli da kupimo tablice čoda da piše. Ja bi umrla sve. Brojte, kroz checkpoint! Umro, bravo. Na ledu si. Vidim. Vidiš. Ne, sad će svi da me prestiti. Ode, čoda. Kako oni znaju da voze pol, vidiš ali ne? Ti si čoda na aparatima. Ajde, vozi, brate. Ajde, brate. Vidi, otpala mi je tablica, više ne tuti fruti ne piše. Evo se, Bože. Vidiš, to ti je znak, kad ne piše čoda, ne može ništa da piše. Ajde, marš, deda. Skloni mi se s puta, vidi, deda fura krmtiju. Pa si upravo spozivala BMW bio. Da. Moj. Pa ustanovili smo za BMW Audi. Da. Nemoj da ponavljam u gradivo. A buče macan kao govno, otprilike. 100 na sat po snegu. Koliko bi ti ideš po snegu, majke? Brate, 200 na sat u krivinu. E, malo si izašao napolje, čoda. Tako. Bravo. Kad će kraj? Moraš da mi kažeš kad će kraj da znam tada se trkam na besno. Pa imaš ti do kraja još, tek sa 61% progresa. Prva si, ajde, čoda. Znam. Nemoj da me urekneš sad, meni samo jedan fail treba. Evo, čim krenem da se slupao. To je to. Ajde, ajde. Pohvali me, nisam se slupao u krivini. Bravo, sad si druga. Nema veze. Sad si na ledu. Vidim. Vozi, baca me ko benga po snegu. Tu, ovo ne radi ni Hamilton. Bravo, mačko. Ne, nemoj monte. Brato, izvin, i tebe sam sjebala. Što neće Rikvert? Pa zato što si u osmoj. Šta si sad Rikvert? E, vidiš, ja sam na 95%. Zajebala trku, sad ćeš da igraš iz početka. Ne, ja ne mogu da verujem. Da sam ja izgubila. Bila sam prva. I sad si, a što je ti broj 1, a pored broj 2? Sad si prva i druga zajedno. Ne, rekla si ako pobediš da dobiješ. Pobedila sam u onoj. Da, ne mogu. Kad je bila prosječ. Ali bila sam bukvalno... Sad ćeš da resetuš. A bukvalno sam bila prva. Hajde bre. Sve ste volali. Hajde macane. Checkpoint. Ali vidiš ti si mene urekao zapravo. Hoćeš da resetuš trku? Da, ajde. Nećeš se vidjeti moju umetničku. Bravo, hoćeš ponovo da resetuju trku? Da. Sad ili nikad. Jel, opet ćeš da završi zadnje. Jesi ti rekli to? Ne. Znate, sam kačao moj motor. Daj opet. Ma ne! Bolje dođemo ovdje s njima da se udaram, oni se udaraju međusobno i onda prežive, razumeš? Ne! Sad moram da se guram ovdje s ovom sirotinjom. Ajde, slupaj se pred kraj. Ko je prvi? Hvala, ima neki aplauz za sve. Pobedila sam!